Dobrodošli na kanal Vrata zdravlja. U današnjem videu vam predstavljam fenomenalnu kombinaciju meda, oraha, sirćeta i belog luka. Ova kombinacija liči skoro sve. A evo koliko je u stvari delotvorna i zdrava. Ovaj eliksir će vam pomoći kod neuredne probave, kod bolesti grla, kod slabe cirkulacije i u razmeni materije u organizmu. Preporučuje se čak i kod bolesti srca, bubrega i krvnih sudova. Prema nekim izvorima, ovaj eliksir se takođe odlično pokazao u lečenju noćnog mokrenja kod dece. Dokazano je da ovako dobijeni ukusni sok snižava krvni pritisak i da je odličan saveznik u očuvanju vitke linije. U narodu se preporučuje kod jake polenske kijavice i to uzimanje pre doručka i pre spavanja. Takođe je poznato da je med odlično sredstvo za uspavljivanje i da itekako može da učvrsti vaš san. Ukoliko neko noću ne može da zaspi ili ima lagan san i ne može posle buđenja da sklopi oči, on zaista mora da koristi med. Ukoliko jedna kašika meda u toku večeri nije dovoljna za čvrst san, narodna medicina preporučuje sledeći recept. U manju čašu meda dodajte 3 kašike jabukovog sirćeta. Pola sata nakon toga san će doći. U slučaju veće uznemirenosti ili teže nesanice potrebno je uzeti još 2 kašičice ove smese. Postupak možete da ponovite i u slučaju buđenja u toku noći. Ovakvo sredstvo bolje je od najboljeg farmaceutskog preparata za uspavljivanje jer ne nosi nikakve neželjene posledice. Tim američkih lekara na čelu sa doktorom Paulom Bragom iz Kalifornije napisao je brojne preporuke sa savetima i receptima za korišćenje jabukovog sirćeta i meda. Jedan od njih je takođe protiv mršavosti. Mršavim osobama nedostaju životne hemikalije ili enzimi i zato ne mogu da iskoriste hranu unetu u organizam. One treba da uzimaju rastvor od 2 kašičice jabukovog sirćeta i punu kašičicu meda u čaši vode. Orah je takođe tu koji je neizostavan i orahovi svi delovi imaju visoka biološka svojstva. To je jedinstveni najbolji predstavnik biljnog sveta. On je od davnine i u mnogim zemljama sveta poznat kao odlično lekovito sredstvo. A tek u kombinaciji sa medom predstavlja izuzetan prirodni lek, čija se lekovitost ne može uporediti ni sa najmoćnijim farmakološkim preparatima, jer njihova kombinacija obezbeđuje našem organizmu sve moguće neophodne vitamine, mineralne materije, belančevine, masti, ugljene hidrate i još mnogo toga. Za lečenje hipertenzije i nedostatka gvožđa treba svakodnevno uzimati 100 grama oraha sa istom količinom meda, najmanje 45 dana. Med i orasi su veoma delotvorni i kod ishemije srca. Kašika meda sa 3 do 4 oraha ne samo da je izvanredan delikates, već je i sredstvo protiv glavobolje, nesanice i skleroze. Ista doza dovoljna da zaštitimo nas od povećane radijacije. Protiv impotencije pomaže od davnina oproban recept mleveni orah pomešan sa medom u istoj proporciji. Uzimaju se 2 kašike 2 do 3 puta na dan i pola sata pre jela. Da biste postigli željeni efekti, kura treba da traje najmanje od 20 do 30 dana. Ukoliko imate problema sa zarastanjem čira na želucu, proći će brzo i vrlo efikasno ukoliko pola sata pre jela uzimate 5 do 6 kašičica dnevno orahovog mleka koje ćete pripremiti na sledeći način. 20 grama samlevenih oraha prelite sa 100 grama tople prokuvane vode, dobro promućkajte, procedite i dodajte 2 kašike meda. Naredni recept obnavlja snagu vašeg organizma i veoma je dobar protiv astme i otežanog disanja. Treba vam kilogram livatskog meda i sok od 10 limunova, sok od 10 glavica belog luka, dobro izmešajte i ostavite da odstoji nedelju dana u zatvorenoj tegli. Pije se jednom dnevno po 4 kafene kašike, puštajući da sok lagano curi kroz grlo. Treba ga piti redovno u periodu od 2 meseca da bi se postigao željeni efekat. Protiv gripa takođe veoma je poznat narodni lek od meda i od belog luka. Očišćeni beli luk izgnječiti, napraviti kašu od njega i pomešati sa lipovim medom u odnosu 1:1. Uzimati po 1 kašiku rastvoreno u mlakoj vodi pre spavanja.